Obradović, lopta još jednom za Radoslava Petrovića. Na desnoj strani je sam Stevanović, ali tu je sada Diarra. Diarra traži prostor za udarac. Stevanović. Možda je to prilika za centaršut. Evo šanse, 1-0 za Partizan. 1-0 za crno-bele, strelac Bogunović ili da vidimo Lazić, čini mi se. Veljko Paunović ipak. Sve se tako brzo odigralo i čini mi se da je najiskusniji fudbaler Partizana postigao pogodak. Sada ćemo to bolje vidjeti. Da, Veljko Paunović, pogledajte tu reakciju, umakao je Gokanu i crno-beli vode sa 1-0. Pogodak Veljka Paunovića, najvećeg pojačanja Partizana u ovoj sezoni. Sikimić. Još jednom Đorđević, kapitan Partizana, rešava ovu situaciju na jednostavan način. Sada Diarra, iz drugog plana Bogunović. Diarra, nema ofsajda, evo prilike. Diarra, Bogunović, 2-0 za Partizan. Potpuno šokantno vodstvo, niko to nije očekivao, ali zaista radost na stadionu Partizana. Pogledajte kako je Bogunović dodao loptu Diarri, onda iz drugog plana pratio šta se događa i sproveo loptu u mrežu. Partizan Fenerbahče 2-0 posle samo 14 minuta igre. Ali sada još jednom dobar skok Obradovića. Petrović, ponovo Obradović, Lazić. Zaista odlično igra Partizan u ovim trenucima. Ponovo Lazić. Sada iz drugog plana Bogunović, Bogunović, 3-0! Ipak ne. Ofsajd. Sada to valja vidjeti na usporenom snimku. Sada ćemo vidjeti, svi na stadionu su pomislili da je to pogodak Bogunovića. Pogledajte, za 20 centimetara u ofsajdu ipak Miloš Bogunović, ali ovo je bio zaista efektan gol i mislim da bi Fenerbahče bio u velikim problemima. Gokan i Lazić. Petrović je sada pomakla lopta. Neverovatno. Prosto neverovatno da je sudio 11-terac u korist Fenerbahča Craig Thompson posle ovog starta Sikimića nad Aleksom. Evo pogledajte, Petrović izmakla lopta. Sada je Aleks prihvatio loptu na grudi. Jedno remplovanje. Evo iz ovog ugla možda možemo razjasniti, ali položaj Sikimića je bio gotovo na liniji. I eto, iako je Fenerbahče bio potpuno podređen u prvom poluvremenu, sada ima šansu da na odmor ode sa potpuno podnošljivim rezultatom. I to u periodu kada ekipa koja postigne gol u toj nadoknadi obično ima dobru psihološku prednost za nastavak. Ali da vidimo šta će raditi Aleks. Aleks i Mladen Božović. Aleks i Mladen Božović. 2-1 smanjeno vodstvo Partizana. Strelac Aleks u drugom minutu nadoknade. 50. minut meča. Partizan Fenerbahče 2-1. Sada mirnije igra. Ali evo i prilike Guiza. 2-2. Izjednačenje, eto koliko je potrebno Guizi. Jedna prva konkretna prava akcija Fenerbahčea i strelac takvog renomea kakav je Daniel Guiza ne propušta ovakve prilike. Za kasnije Stevanović. Šenturk je sjajno prebacio loptu
do španca i potpuno nemoćan, naravno, Mladen Božović. Šteta, velika šteta što je Partizan tako brzo ispustio prednost koju je imao i sada će biti mnogo lakše Fenerbahčeu